Jedno leto, dve medalje. Znate sigurno o kome vam pričam, o onima koje su za nas najbolje i o onima koje su za nas zlatne. I kad ovo kažem, znam da cijela Srbija misli isto. Ženska odbojkaška reprezentacija je za 15 godina osvojila 20 odličija. Donele su nam 7. uzastopno sa evropskih šampionata i one su zaista pravi ponos naše zemlje. I ja sa velikim ponosom najavljam moje sljedeće goste. Među nama je odbojkašica sa velikim O, Milena Rašić, i trener sa velikim T, Zoran Terzić. I mnogo vam hvala što ste nam došli u emisiju i mnogo vam hvala što ste večeras među nama. Nama je ovo početak sezone i stvarno je veliko zadovoljstvo da ovako lepo startujemo. I sve čestitke na rezultatima. Hvala lepo. I na olimpijskim igrama, naravno, i sada ovdje u Beogradu na evropskom prvenstvu. Kako ste danas? Malo drugačije nego prethodnih dan-dva, sigurno. Na koji način, Zoran? Malo se to... Znate kako, u tom momentu, posle takve utakmice, odnosno takve atmosfere, pre svega u hali i nekog saznanja da si izgubio u svom gradu, u svojoj zemlji, pre 20.000 ljudi, u jednoj atmosferi koja nije viđena na odbojkaškim terenima, normalno je da bude izuzetno, izuzetno teško. I svima nam je bilo mnogo teško. Onda kako vreme ide... Postaneš svestan nekih stvari, pre svega toga da smo, kao što ste rekli, uzeli dve medalje, da smo i dalje najuspešnija evropska selekcija bili ove godine, bez obzira što je Italija prva u Evropi, mi imamo i olimpijsku medalju, jedina od evropskih zemalja, da je sezona bila za pamćenje sigurno i da se prvenstvo Evrope igralo bilo gde drugo osim u Beogradu, ovo srebro bi nas sigurno zadovoljilo, ali kod kuće ne, nažalost. Dobro, ali ja zaista verujem da Srbija vas i devojke i naravno stručni štab doživljava kao velike heroje. Kako si ti? Jesi li uspjela malo da se odmoriš posle svega? Pa iskreno da budem, ne baš. Pre svega što su i danas te emocije nekako izmješane, da stvarno sreća sam i ponosa zbog svega što se izdešavalo ovog leta. S druge strane sam i neku ruku i tužda i malo razočarana što smo možda i mogli više i da eto ti 20.000 ljudi koji su bili to već u areni obradujemo zlatom. Ali svakako sa sigurnošću mogu da kažem da smo zaista to veče dali sve od sebe i da nam je opet na kraju u utakmici bilo jako krivo što se to završilo na taj način. Ali sve u svemu, kao što je i Terza već rekao, ovo je zaista veliki uspeh jer nijedna se reprezentacija nije vratila sa dva velika takmičenja sa medaljama. I verujem da nijedna reprezentacija nema tu činjenicu za sobom da 6 godina nije izgubila na evropskom prvenstvu, a reprezentacija Srbije nije izgubila 6 godina na evropskom prvenstvu, evo sve do ovog meča sa Italijom. Da, i to je svakako velika stvar da smo odigrali dva evropska prvenstva bez poraza praktično i da je ovo prvi poraz, eto, posle, kao što rekli, 6 godina i to je zaista velika stvar. I mogu reći samo opet i da ponovim da sam zaista ponosna na sve što smo radili u prethodnih par godina. Vi imate sve razloge da budete preponosna i mi tek preponosni na vas. E sad, Zorane, je li tačno da onda kada je trebalo da se prihvatite posla, da trenirate žensku našu reprezentaciju, da negde ste se razmišljali o tome i da ste prosto smatrali da muška odbojka je muška odbojka i da je raditi sa ženama nešto potpuno drugačije, a da ste posle najozbiljnije promenili mišljenje i da ste shvatili da to koliko se žene ostavljaju na terenu, da to kod muškaraca niste videli. Kakav ti uvod praviš. Bravo. Bravo. I sad kao probaj da kažeš da nije tačno. Bravo, bravo. I sad ti probaj da kažeš nešto drugo, otprilike. Nisam se razmišljao uopšte, nego sam bio izričito protiv da radim. Znači, ja sam u stvari bila blaga. Otprilike. Izričito protiv, međutim, to je već priča, mnogo puta ispričana na nagovor Aleksandra Boričića. Prihvatio sam se toga i definitivno, stvarno, sad bez bilo kakve šale, nisam se stvarno pokajao. Naprotiv, video sam da nije to tako kao što sam ja mislio da jeste. Jedna stvar jeste emocije, dobre, loše, ovakve, onakve, nije važno. Utiču na njih mnogo više nego na muškarce za taj neki period treninga, utakmica i tako dalje. U svemu drugom su jednake, ako ne i bolje. Tako da moram da priznam da... Ne ovako sa ženske strane, ali rezultati bi rekli da su možda bolje, jel da? Pa dobro, zavisi kad se uzmu rezultati... Ja mislim nešto da je u sportu to vrlo egzaktno, da bi rezultati rekli da su bolje.
Moram ovog puta da se složim sa koleginicom, ali dobro. Pa je li ovo vaš selektor? Hajde da pričamo nas dve. Ne bih baš rekla. Pa ne razumem stvar. Navikli smo da je mrgu, evo ga, sad se smeje. Ne, sad se smeje. Ali ovako, tebe sam htjela da pitam, zato što bilo je te emocije, ja to ne mogu verujem ni da zamislim. Šta ste vi sve prošle ovde u Beogradskoj areni? Međutim, kod tebe smo videli i suze. I hoću da te pitam, jesu li to bile suze zbog tuge što napuštaš reprezentaciju, zato što, evo, čuli smo i te rečenice, ponos za sve što je bilo, radost za sve što dolazi, nešto lepo što je pripremljeno za tebe, ili zbogom tenzio, dobrodošla penzio, što verujem da će ti takođe jako priznati, ili je tu ipak onako bilo i emocija zbog tog rastanka koje su drugačije od ovoga? Pa ne bih baš znala da kažem šta je tačno bilo u tom trenutku. Ja mislim da se sve skupilo nekako i zato što je to bila posljednja utakmica sa reprezentacijom, što smo eto 4 mjeseca zajedno i da je to posljednji dan gdje smo svi na okupu. I tuga zbog poraza i svašta nešto se skupilo da prosto, eto, mislim, izdržali smo dug vremenski period da ne zaplačemo svi. Tako da, eto, recimo da je došlo ispoljavanje. Kulminiralo je sve u tom trenutku. Taj posljednji dan je došlo ispoljavanje emocije. Nisam bila jedina koja je plakala, plakale su sve devojke. Tako da, zaista je to u nekim talasima nailazilo. Tako da smo morali zaista sve izbacimo iz sebe. Da, to je toliko neobično. Evo, ti si mlada devojka, sportistkinja. Mi o tebi danas pričamo kao o penzionerki. Ali kako ti vidiš svoje buduće dane? Kako vidiš to kako ćeš provoditi vreme? Jer život profesionalnog sportiste je sve osim slobodnog vremena. Je li imaš neki plan za sebe? Znate kako, navikla sam da između klubova i reprezentacije uvijek imamo po nekih maksimum 4-5 dana slobodno. Tako da onda se trudimo da u tih 4 dana bukvalno uradimo sve što je potrebno da se uradi vezano za život van sporta. Tako da i mene je već sad krenula da hvata panika da li ću ja sve stići da uradim. Uopšte nemam predstavu u glavi da zapravo imam slobodnog vremena nakon svega ovoga, da imam vremena da uradim sve na tenane bez neke panike. Treba će vreme da se promeni taj način razmišljanja. Da, treba će vremena da se prebacim u glavi što toga tiče, ali svakako da ću taj neki prvi period iskoristiti da odmorim, da saniram neke povredice iz ovog perioda i da prosto uživam u vremenu provedenom sa porodicom i prijateljima. Da, koje je nedostajalo sigurno. Zorane, kako ćete vi bez Milene? Teško, iskreno govoreći, teško. Sigurna sam da je tako. Milena je na stranu to kakav je igrač, to ceo svet zna. I to o tome je glupo i pričati. Milena je nešto drugo. Milena je kamen temeljac ove ekipe, jedan od, sigurno. Dva, tri igrača koji drže ovu našu kuću ili porodicu, kako god da je nazovimo. Tako da sigurno njenim odlaskom bit će to jedna velika rupa, ali šta da radimo? Probat ćemo da je nadomestimo na neki način. Biće teško, izuzetno teško, ali opet kažem, jedna je Raša. Šta da radimo? Da, 12 godina u dresu reprezentacije. Neće imati ko da ga nervira. Ali to će biti sigurno. Voljela bih nekako i da to pomenemo. 12 godina si ti u dresu reprezentacije. Maja Ognjenović kao sportistkinja za koju verujem da ne postoji presedan po tome i koliko puta je igrala za reprezentaciju, na koliko olimpijskih igara je takođe igrala. I devojke u timu koji vi vodite su devojke koje srcem igraju za svoju zemlju i ne izbjegavaju taj poziv. Kako je raditi, kako je funkcionisati sa takvim ženama? Uglavnom, mene često pitaju, a kako to vi uspevate da napravite? To ne pravim ja tamo ništa. Verujte mi, ja pomažem. Okay. Kolika je moja uloga u procentima, manje više nije ni važno, ali to je samo pomoć. Da bi imao pravu ekipu, ljudi na jednom mestu koji rade određeni posao, bez obzira da li je to vaš posao ili naš ili bilo koji drugi, morate imati kvalitetne ljude. Ja imam ogromnu sreću da sam jednostavno našao jednu fenomenalnu grupu ljudi što se pre svega karaktera i nekih osobina ljudskih tiče. Znate i sami, malo pre ste sami rekli, mi za 20 godina u reprezentaciji možda smo imali jednom, dva put, ne mogu tačno se setim, i to iz nekih zaista bezveznih i glupih razloga da su igračice odbijale da igraju za reprezentaciju. Nikad. Stvarno nikad. I to je naša sreća da imamo takve ljude, takve osobe, takve igrače na kraju krajeva. Zato oni i jesu najbolje na svetu.
prosto. Da, zato si ima nakon tih 12 godina u nacionalnom timu 16 medalja. Koliko je to, Milena, za sve ove godine? Mislim, vidim po broju godina, ali koliko, kako si ti negde gledala na to? Zato što ne znam koliko razumemo da svi mi odemo na odmor, a vi nakon cele sezone u kojoj vredno radite i igrate, ćete dati jedan deo leta pripremama za olimpijske igre, onda samo nastaviti sa pripremama za evropsko prvenstvo. Mi smo ovde hteli da imamo još tvojih koleginica. Međutim, videla sam da su sve jedva dočekale taj trenutak tog kratkog odmora koji sebi mogu da priušte pre nego što opet sve krene ponovo. Kako je držati takav tempo? Pa da, svega nekoliko devojaka možda ima više od 5 dana slobodno sada pred odlazak u klubove. Par njih čak ima 2 do 3 dana, tako da verujem da pokušavaju da odmore koliko je gotovo moguće za ta 2-3 dana. Neko smo ušli u taj ritam. Već godinama smo u tom ritmu da idemo iz kluba u reprezentaciju i obrnuto i prosto nekako navikneš na sve to. Kada si mlađe, nekako ti to mnogo lakše pada, jer u tom trenutku te ništa ne boli, nemaš nikakvih povreda. Međutim, kako godine odmiču, tako već kreneš da osjećaš i taj umor u tijelu. I prosto istrošena roba, što bi se reklo, tako da nekako ti sve teže pada iz godine u godinu. Da prosto u nekom trenutku odlučiš da je možda bilo dosta i da je vreme da i sebi i svom telu postiš neku pažnju. Je li to za tebe bila laka odluka? Je li bila odluka koja je bila potpuno prirodna i da si vrlo prirodno osjetila sad je taj trenutak ili si se premišljala? Pa premišljala se jesam, ali mislim da mi je u neku ruku došlo i prirodno da kažem da sam prosto osjetila da je to taj trenutak da napravim pauzu, to je da završim sa reprezentacijom i možda se vratim u neku trenutku na klubsku sezonu, ali prosto je došlo prirodno, osjetila sam da je to taj trenutak i ako ne uredim sad, onda verovatno ostaću narednih 10 godina tu. Igraću do onih pravih penzionerskih dana. Da. E sad, šta je u planu za našu reprezentaciju nadalje? Naša reprezentacija svake godine ima neko veliko takmičenje. Da li su to evropske prvenstva, svetska, olimpijske igre, šta god, ali svake godine ih imamo, tako da sledeće godine je već svetsko prvenstvo. Svi se verovatno sećaju poslednje, kada smo bili prvaci sveta i meni to izgleda kao da je bilo pre nekoliko meseci, a ne pre 3 godine. Ali evo već sledeće godine je naredno svetsko prvenstvo gde branimo tu zlatnu medalju, da tako kažem, gde ćemo biti sigurni favoriti, gde će svi pokušati da pobede glavnog favorita, a gde ćemo mi otići bez pojedinih, jel tako, važnih i manje važnih igrača. Tako da treba napraviti sada jednu malo novu priču sa malo mlađim igračicama, uvesti ih u sve to, da znaju na koji način i kako se... Ali ih vidite? Jel vidite neku novu Milenu? Jel vidite neku novu Tijenu? Neku novu Maju u mladim igračicama? Jel vidite, vi ste rekli malo pre, postoji taj jedan kostur ekipe i da, naravno, Milena je izuzetno važan deo baš tog kostura. Jel vidite te njihove naslednice, te devojke koje će sledeće godine ili za 2-3 godine biti one te koje će prosto davati taj duh ekipi? Vidim naslednike u tom smislu da će za godinu, 2 ili 3 davati taj duh, nositi ekipu, voditi je i tako dalje. Vidim. Igrački nema šanse. Nema nikakve šanse, nikakve. Vama mora svima da bude jasno. Mi smo imali generaciju gde smo imali najboljeg srednjeg blokera na svetu. Da imamo najboljeg korektora na svetu, Tijanu Bošković. Da imamo najboljeg dizača na svetu, Maju Gnjenović. Da imamo jednog od najboljih srednjih blokera na svetu, sigurno Stefanu Veljković, Milu Popović, jednog od najboljih napadača na svetu, Brankicu Mihajlović. Znači, neke od njih su najbolje, neke su među 3. Kad one odu, neće ove biti sigurno ni blizu, ali imaju mogućnost da na temeljima ovoga što su njihove prethodnice uradile, da jednostavno nastave tu dobru priču jednog kontinuiteta dobrih rezultata i igara. Ja ću smatrati da mi smo u kontinuitetu dobrih rezultata i ako budemo 5. na svetu, jer to je isto veliki uspjeh za Srbiju.
To kako će javnost reagovati, to je već njihov problem. To što ste nas razmazili, da, to je već negde na vama. Kako ti, Milena, gledaš na ovo? Kako ti gledaš na reprezentaciju? Ovo nešto slično smo videli posle završetka olimpijskih igara sa vaterpolistima. Jednako emotivan trenutak, ovde odlaziš ti, tamo je otišlo nekolicina igrača, takođe oprostili su se od reprezentacije i naravno s pravom se sada brinemo kako će se nastaviti, jel tako? Ko će da igra? Kako ti vidiš reprezentaciju ženske odbojke u budućnosti? Ja mislim da ne treba preterano da brinemo o budućnosti srpske odbojke. Zaista ovo što su pokazale mala Katarina Lazović i Sara Carić i Kocić i čak i Hena Kurtagić koja će u nekom trenutku doći u taj senjorski tim i biti tu. Mislim da su zaista pre svega jako dobri ljudi, a to je i tekako bitno za atmosferu koja se godinama gradi u reprezentaciji Srbije. Verujem da ona uz rad sa dobrim trenerima po klubovima, zatim i kod Terze, verujem da mogu da naprave dosta i da prosto krenu našim stopama. Mi smo tu naravno uz njih da ih bodrimo, da ih savjetujemo kako to bude bilo potrebno, ali verujem da kroz par godina i one mogu da naprave jedan zaista dobar tim. Da se nadamo da je tako. Mnogo, mnogo, mnogo hvala na svemu što si uradila za srpski sport, za reprezentaciju. Naravno, ja ti želim puno sreće da pronađeš ono što tražiš i da se odmoriš, a i da ti bude lepo i da budeš ostvarena, naravno, u nastavku. I hvala mnogo što si došla danas kod nas među nama. Znam da ti to nije bilo jednostavno. Hvala vam puno na pozivu. A vama, Zorane, od srca takođe, hvala na svemu. Hvala na ovoj rečenici. Zamerili ste, rekli ste sledeći put ću da oteram ove mikrofone od sebe. Mogli su bar da stave ono bip, ali dobro. Ali ste pokazali ko ste, šta ste, kako doživljavate svoje devojke. Hvala još jednom na svemu i hvala puno na gostovanju danas ovde. I veliko mi zadovoljstvo bilo što ste bili sa nama. E sad nešto potpuno drugačije. Svi pričaju o potpuno filmskoj sceni koja se desila na crvenom tepihu u Veneciji na festivalu. Društvenim mrežama se munjevito proširio ovaj video u kome glumci Jessica Chastain i Oscar Isaac pred fotoreporterima razmenjuju nežne dodire i postaje potpuno viralan. Glumački par na mostri inače promoviše seriju Scene iz bračnog života, a iako su oboje u srećnim brakovima nakon ovog krajnje romantičnog i senzualnog gesta, mnogi nagađaju da li je u pitanju dobra gluma ili je posredi nešto više. Lepe vesti, najlepše vesti, nešto što smo samo mogli da poželimo da čujemo, stižu iz doma male Minje Matić. Devojčica koja je ujedinila našu zemlju u svojoj borbi sa spinalnom mišićnom atrofijom, nakon 7 meseci lečenja u Los Anđelesu se vratila u svoj rodni Kragujevac i među nama danas je njena mama, Živka Matić. I Živka, hvala vam mnogo što nam se uključujete u emisiju. Nakon više od pola godine vi ste se vratili kući i ono što je najljepše od svega, vratili ste se kući kao pobednici i zbog toga smo zaista svi presrećni. Kažite mi kako je Minja, kako je podnela put i kako se ona sada osjeća? Zdravo, hvala vam što ste nas pozvali. Minja je dobro i dalje je u jet lagu, ona najviše. Navikavamo se na vremensku zonu, tako da za sada je, hvala Bogu, sve dobro. Za vama je zaista dugih 7 meseci borbe i tih 7 meseci kao i naravno onaj period pre toga kada je trebalo skupiti novac, kada je trebalo obezbediti sve uslove za Minjino lečenje, prati cela Srbija i verujem da mi zaista ne možemo ni da zamislimo kako ste se vi osjećali. Bilo je tu i uspona i padova. Kako ste danas? Jeste li se malo smirili? Pa jeste. Bilo je jako teško, pogotovo kad je trebala akcija da se pokrene, tj. Kad smo sad nezamenjili dijagnozu i 4 meseca velike borbe za tiče akcije i hvala Bogu uspjeli smo, zahvaljujući svima vama. Nakon toga smo otišli na lečenje, tako da Minja je stvarno lepo napredovala, imala je jako dobre lekare i terapeute tamo i imali smo svakodnevne fizikalne i okupacione terapije i stvarno je Minja ostvarila neverovatne rezultate. Pre svega je nama jako drago kada čujemo lekare koji su stvarno prezadovoljni Minjinim napretkom. Naravno, tu ima još prostora da se napreduje i nastavljamo i ovde sve isto kao i do sad, tako da stvarno nadamo da će Minja biti još bolje.
Da, svi se zaista tome nadamo. Ta vaša borba je počela, ako se ja dobro sećam, u avgustu 2020. godine. Ali hoću da vas pitam koliko se život koji Minja danas vodi može nazvati negde normalnim životom? Koliko vi danas možete da kažete prošlo je i hajde sada opuštenije idemo dalje? Pa da, Minja pre nije mogla samostalno da sedi, imala je jako malu kontrolu glave, nije mogla... Dok sam je hranila, nije mogla da sedim, sve je bila u tom nekom ležećem položaju i to je znatno bilo teže jer je imala stalno respiratorne infekcije. Tako da, hvala Bogu, ona sad lepo sedi sama, lepo se pokreće. Počela je i da stoji uz podršku, učimo je i pomalo da hoda, naravno ne može sama, ali stvarno je jako uporna i jako je srećna i vesela i... Stvarno, velika, velika promjena za ovih 7 mjeseci smo vidjeli kod nje i tako da stvarno se nadamo da će biti još bolje. A ona je uporna i jaka, tako da stvarno ne sumnjamo u nju. Ona nam, prava mala pobednica, u to ne sumnjamo. Jeste. Evo, pre koji sekund pustili smo fotografiju Minje i Marije Šerifović i znamo da je Marija i bila jedno vreme u Los Angelesu i pravila vam tamo društvo, a sa druge strane sećamo se vrlo dobro koliko se ona potrudila i koliko se angažovala oko pomoći za Minju. Jeste li dalje u kontaktu sa Marijom Šerifović? Da, jesmo. Čuli smo se baš kad smo došli pre par dana. U kontaktu smo, ona nas je posjetila, bila je tu sa nama nekih 10-15 dana i lepo se družila sa Minjom. Stvarno smo joj jako zahvalni na svemu što je uradila za nas. I pre svega smo zahvalni zato što je njeni prijatelji su nas toliko lepo dočekali tamo da smo se osjećali znači, kao da su nam onako rod rođeni, bukvalno. Stvarno su bili divni prema nama, svih 7 mjeseci su nas obilazili i jako je bilo lakše što su oni tu. Da, i za kraj, ono što se nažalost i dalje dešava jeste da borbu sa spinalno-mišićnom atrofijom vode mnoga deca. Minjina drugarica Vanja, ona ima samo 3 meseca i je jedno od te dece. Volela bih da zajedno zamolimo sve ljude koji su u mogućnosti da pošalju 1077 na 3030. Dakle, 1077 na 3030 kako bi i Vanja dobila svoju šansu za život. Koliko je Živka, evo danas kada je sve gotovo, kako gledate na celu akciju našeg društva, na sve ljude, na sve te SMS poruke, na svu pomoć koju ste primili? Ja se samo setim Minjine akcije kako je tekla. Znači, na početku je stvarno bilo jako teško i mislili smo nema šanse da se sakupi toliki novac. Ali toliko se, ljudi su se sami javljali, stavljali su kutije, pravili su evo Marija Šerifović i koncerti i bazari i stvarno, ja ne znam, mnogo svima hvala od srca što su nam pomogli i također i ostale deci i nadamo se da će se i za Vanju uskoro sakupiti novac jer je ona, ja kažem, najmlađa beba za koju se skuplja za gensku terapiju, tako da ona ima još veće šanse da bude bolje od, da kažem, sve naše dete. Tako da se iskreno nadam da će se brzo sakupiti novac i da će ona primiti gensku terapiju. Mnogo vam hvala što ste nam se uključili među nama. Hvala što ste sa nama podelili ove lepe vesti. Ja vam od srca želim da vam Minja bude zdrava, da bude srećna i vesela. Hvala još jednom. Hvala i vam od srca. Prijatno. Hvala mnogo. Čuveni francuski glumac Jean-Paul Belmondo je preminuo u svojoj kući u Parizu u 88. godini, to je potvrdio i njegov advokat. On se proslavio u ulogama 60. godine prošlog veka u filmovima francuskog novog talasa. Posebno su upečatljive bile njegove role simpatičnih kriminalaca u ostvarenjima Jean-Luc Godarda, Do poslednjeg daha i Ludi Pierre. E sada zamislite da uđete u supermarket, da vas dočeka prodavačica koja peva. I to peva razne pesme, od tradicionalnih do hard roka. Sve je to repertoar Vesne Lazarević, koja važi za omiljenu kasirku na Banovom brdu. Inače, pored toga zna gotovo svakog potrošača po imenu i odgovorna je za dobru atmosferu u prodavnici. Dobar dan svima. Želim vam prijatno boravak u Maksimu. Hello, everyone. Welcome. Ćao.
gotovo je nemoguće zamisliti ulazak u prodavnicu bez Vesninog pozdrava. Ona kaže za sebe da poznaje sve stalne kupce sa kojima je odavno prešla na ti, a oni kod Vesne najviše cene njenu slobodu i neposrednost. Kraj Vardara sediš, mori, belo platno beliš. Imam svoju publiku, znači imam svoj, znači, fan klub, nema. Ne uđem u prodavnicu ako ona nije tu. Eto koliko mi znači, kad ona ovako iskreno stane ovde i kad je tu i kad me dočeka pesmom, ja vidim, nikako dođem na reč. Vesna je jedna pozitivno optimistična osoba koja voli da peva, mislim, da samo čovek koji ima unutrašnju radost može spontano da počne da peva. Ona je uvek nasmijena i peva. I čim vidi ulazim na vrata, maša. I ništa nije teško. I kad nešto zaboravim da izmerim, ona skokne, znači se izmeri i eto tako. Pored brojnih simpatija potrošača koje osvaja iz dana u dan, Vesna se najviše obraduje najmlađima koji takođe nisu imuni na Vesninu harizmu. Jedan komšija kada je došao i rekao mi da se njegova deca igraju Vesne, pričamo jedna ima devojčica 3 godine, druga 2 godine. Ja kažem, šta rade? Pa ja umem da ih dovedem ovde u krilo, znaš, i da malo oni kao naplaćuju, znaš, i kao šta sam ja Vesna, onda dođe druga, šta sam ja Vesna, znaš, ajde sad. Tako da je to interesantno, mislim, prosto ja kažem kad si postao jedna igrica. Vesna govori da potrošače obožava i da kod njih najviše ceni to što joj svaki put uzvrate istom energijom. Otuda svoj posao iz dana u dan obavlja sa istim elanom. Kada vam neko kaže da ste mu ulepšali dan i pogotovo kada se kaže vidim u ponedeljak, kaže dan mi krene savršeno, mi krene mi nedelja, to je sjajno, to je prosto neverovatno, mislim. I takvu energiju prepoznaju i Vesnini nadređeni, koji govore da tim bez Vesne ne bi bio isti. Vesna je, jednom rečju, sjajna. Da, vrlo energična, pozitivna, elokventna. Zaista puno jako lepih reči za nju. I jako je lepo imati i važno imati tako nekog u kolektivu i u timu. U prilog tome da Vesna nije ovakva samo pred kamerama, ide jedna zbirka pesama u kojoj se našla i pesma o Vesni. Kući kad krenemo, pozdravi nas rečima, živi bili potrošači moji mili, dugo, dugo poživeli, dugo, dugo poživeli. A šta ovde treba reći, za dobrotom dušu leči? Nemanja Vidić, Televizija Nova. Kompanija SBB je danas otvorila renovirani šop u Novom Sadu, u Bulevaru Oslobođenja 62, gde korisnike očekuju napređena usluga, pre svega sistem digitalnog reda, što će im omogućiti da, kako kažu, u prijatnijem i ekskluzivnom ambijentu brže i efikasnije obave ono zbog čega su došli. I sa ovom informacijom završavamo današnju emisiju. Vidimo se ponovo sutra, tačno 17:15, ali pre toga ću vas pustiti da čujete i detalje o ovoj novoj prodavnici. S obzirom da je već 20 godina da je SBB-u su korisnici na prvom mestu, odlučili smo da pored Beograda i ekskluzivnog prodajnog mesta koje je otvoreno u Beogradu, otvorimo takvo jedno ekskluzivno prodajno mesto i za Novosađane. Pored ovakvog impozantnog prodajnog mesta, mi smo odlučili da prvi put postavimo sistem za digitalno upravljanje redovima, koje će Novosađanima pomoći da mnogo brže, jednostavnije, efikasnije dođu do informacija i usluga. Naš šop se nalazi na staroj adresi, Bulevar Oslobođenja 26, samo što je u mnogo lepšem i modernijem ruhu, ali sigurno sam da naši korisnici kojih nije malo u Novom Sadu znaju da se nalazimo. A poslednja vest je da se o jučerašnjim događajima po prvi put oglasio i crnogorski premijer Zdravko Krivokapić, koji kaže da je ustoličenje mitropolita crnogorsko-primorskog Joanikija bio povod da određene strukture koje pripadaju određenom delu politike koja pokušava da od 30. augusta prekroji rezultate izborne volje građana. To je bio vržni trenutak u kome je trebalo da se ostvari ono što nije ostvareno, destabilizacija Crne Gore, uvođenje nereda i haosa i nepoštovanje ustava i zakona, rekao je Krivokapić. Dakle, sutra u 17:15 ponovo se družimo. Vi ostanite uz Novu. Sve najbolje.